dosadno mi u kući. Ovdje je danas malo da vidim jel mi Suljo živ. Od dosade jedem malo da posjetim svog Sulju Jarana. Ali sa naružovanim telohraniteljima. Puši se u onoj bajti njegove. Šta ću s vama sad? Puši se, tu je na radno mjesto. Vidim šta radi, ne znam da ću doći. Juče bi ti snimati, ne da se snimati. Gdje bi se, kaže, ti tvoje snimanje vazda. A malo... Dobra, malo bajta. Ko će ovdje prići? Ja vas trolim, vidi se peta. Šta je mali spremio? Stavljaj, ovdje ovdje. Čapis, ko će tvoje prijeći? Gladno smrzo sam se. Dobre! Dobre, Garu! Gdje što? Koliko ima Simba Suljo? Evo robe, Suljni se peta. Suljo priprema robu. Gdje što tamo, Garović? Suljo! Reći je Suljo, moram se derat ko budala. Ujdi ga, moj! Goni je! Goni ovo tamo, lisičara! Goni vo ne! Nabij ga na nogu, Suljo! Ulaz! Ulaz kuću! Ma dosadno mi rekao, ode malo kod Sulje! Ma dosadno mi rekao, ide malo kod tebe danas da vidim jesi živ! Ma jesam, jebi. Šta ima Suljo, šta radiš? Evo, pošao... Gdješ tamo, Garović, ne smijem. Gdješ tamo, Garović? Nisam cijelu zimu, jebi ga. Opet to gledaj. Suljo, ne daj Suljo. Ojebene su. Spašavaj me, Suljo, viš tamo. Lisić ovdje jedan. Unutra. Bježi unutra tamo, unutra, tako, jebi. Suljo. Puki ga, Suljo, zrata. Evo vidiš, jebi ga, pošao... Ovo, ovo, da ti puši ovo. Hajde, ulaz. Vidi snijega. Nema pušnice. Do sad da mi u kući, da kode malo vidi tim je Suljo živ. Pa ja sam, evo, nisam to davno vidio. Evo otkravljivo, jebi ga prozor, otkravljivo sve. Pa ladno, moj Suljo. Da ne moraš. Evo vidi. Šta to praviš? Evo pošao korpe. Korpa? Zimu ja ništa nisam uradio. Bio si bolestan? A bio sam 15 dana, jebi ga. Znao, čuo sam. Ali... Onda ne mraš, nije umaltarano, ne mraš. Lado. A da si ti jutro došao pa da vidiš. Pa znam, Sulj. Sa prozore zamrzli. Vidni, dobro je. Eca ti mu. Ode, rekao malo kosovog suke. Ne kaši, hvala te. Šta ću da? Evo i ja. Hajde, o... tamo sam došao da ljudi vide kako se korpa pleti. Eme i onaj. Malo me kući neću. Šta hoći? Studeno. Studeno. Studeno! Ja, ja. Pa vidiš dvije kape da sam nabije. Pa vidi. Da vidi, turbo kape. Dvije. Ja sam Boga. Pametno. Ne moraš ovdje ostupu. Da ti uši ne ozebu u Sulju. Pa bude po jedan sat, dva i... Eto, cijelu zimu nisam... Da malo sjede na autobus Kemlju, čekaj. Gdje je golastan? Aj, čekaj, Sulju. Ozebu ovdje, brate. Kad sam ošao dok je rekao ozebu. Pa šta će ovaj beton? Ha? Beton ti ovdje, vidiš ti gore. Hed gore beton, dole beton, u tebe tanka krv, nema tebe ništa. Pa nema, gotovo je. A jebo ti njega. Hajde. Krede u radni stav. Dok je neke, jel Sulje? Sve jest. A. Ti to znaš dobra. Pa znam da mi ne govoriš, suki. Pa evo ovaj me sinov zvao, daj mi koju korpu, Sulje. Nek vide ljudi kako se plete korpa, kako nju Sulje plete. Ne mere onaj, kaže Sulje, ne mogu vamo. Nisu im dobre. Eto ti. Slaba im roba, jel, kod i drugih proizvođača. A? Kod i drugih proizvođača slaba roba, jel, Suljo? Pa ne znam, ne znaju. Ne znaju sa Suljom naprijed, kakvi? Pa ne moraš ti da izmineš. Biću odgovorno. Tako je, Suljo. Tako je. Ne moraš. Da vidiš ti. Vidiš ti. Ovo je korpa, ne ono kunjiha.
Ovo je sad dva obruča. Ha? Sad dva obruča, kurpa. Traži, najviše. Čekaj, šta što sad? Pa isto. A još jedno, ovo samo započinješ, jel? Ne, ovo sve treba. Vidim. Povezat. Aha. Da malo vidim ove obruče, vidiš te? To su ulje njih savije. Ovo su obruče. Ovo se zove obruč. Ma ja. Da ljudi znaju ovako, ko ne zna, nek zna, jel su ulje? Ono daj mu, a ne zna kako je meni ovo gore. Evo ovdje, uzmi materi, pa švit. Pa vidim, viš, hladno. Rukom sam. Pa švit. Jebi ga, ne vara se, keću nadalje, eto, Boga mi nisam. Nisam ja 10 korpa prodao ove godine. Eno sepa ti jebi ga, eno vidio si. Evo studeno, da nije ono studeno, jebi ti njega rodio bi ja. Ja, ja. Još ovo, bejestek dana i gotovo je. Prolazi sezona, ne možeš prodat. Gotovo je onda. To si prodao, prodao, jel sulju? Gotovo je, šta su radio, radio. A nisu vala ni išla ove godine. Slabo išla roba, jel? Ha? Slabo ti roba išla. O ništa. Šta će? Naravno. Ništa materi, nije samo moja, nego inače niko. Nema svih para. Nema svi para, tačno. Pa nema svi para. Znam po sebi, sulju. Znam po sebi. Ma znam, evo po sebi, jebro ti njega. Daš ti. Ko bi ovako, da ste vidjeli jutro, smrla. Smrzla, ovdje. Sve jedan prozor zamrzu, nije samo od jutra. Ostaću. Hajde. Živit se mora. Ha? Mora se živit. Ma mora, šta će, eno vidiš sad, 140 maraka. Imao 180, jebi ga i odbilo mi. Odbilo ti. Što? Šta će? Sad sam dao za likove 40 maraka. Znači ti jedna paurina, samo spavaj. Jest. Šta ćeš bolje, nema li bolje? Ma će se odmori ko čovjek. Ha? Ba ćeš se odmorit ko čovjek. Kada? Kad ja dadem je za spavanje, pa urine. Nemoj, Boga ti tu, onaj. Nemoj ti mene otrovu, jele? Neću, sulje, trebaš ti nama još. Pa jebi ga. Aha, sulje, pa hladno, brate, ovdje, sulje. Pa kako nije, morao, džabaj, evo. Morao, kako ću? Što, kako ću, hajde. Evo naši kuće. Lijeva, ovo je... A ne konja... Gleda. Široke lištre. Ma nema ovo, ja što napravim, ne treba ti to ni... Ja, što se tiče, pa ne bi mene ljudi zvali, ba. Znam, ja sad moram kobov da onaj... Za turbe sam spremat. Šta tamo, rob? Moram tamo... Onaj... Imaš nešto naručeno, jel? A? Imam dosta robe naručeni. Ajde, samo nek se radi, pa koliko toliko, šta ćeš? Pa šta ću, eto vidiš, radi, vidi da ne ima... Sve ovo tanko. Te kažeš da more pita... Odgovara, svak mi je radio. Ne bi niko odmah brašio. Ne bi Boga mi brašio niko kupao. Sulja. Moj brate moj, vidiš ti. Ja ne idem da smušarim ljudima. Nego, ili ću napravit, ili ne ću napravit. Ja ne idem da ljudima smušarim. Nemoj da bi fušario, sulja. Ha? Nemoj da bi fušario ljudima. Ne daj Bože. Da te ja je radije ne bi radio. Ja, ko što oni radi, ja je ne bi radio. No. Eto ti natakvi, vidi, vidi. Ha? Da ti to zgodno natakvi. Pa nema. Znaš ti gledaj. Te natacine dobro sulju. Pogledaj. Gledaj šta je sulju radi. Pa gledaj. A, gledaj dobrog patusa. Pa nema povako ti, gledaj lišta ravalba. Hej, aj jednu ćemo oplest da snimimo onda te dalje za šaj. Da opletemo jednu, pa jednu da sad znači. Ćemo jebati. Pa onda završaju je vam. Povezat će.
Tamo ovdje ima na ovom hastalu, ima solarni radio. Na suncem radi čovjek, vidi. Solar radio, bravo suda. Sad ćemo mi jednu i oplast. Pije čaj, kakav čaj pije suda? Ha? Kakav čaj pije? Propisao mi doktor, se puravi. Za izmokravanje, jeli? Ha? Za izmokravanje. Pa nije ba, vidiš. Čekaj da vidi. Jez Boga, to je doktor propisao. Nema, evo vidiš. Moram jabuka, jabuki po jednu jabuku. Vidi, ima i štapića, ej. E, ima ovom jedan je onaj. Onaj mali, jel? Što? Ko? Donator. Ja, au, znam. Ne znam nijako je da. Sjećam se, naš naskicak je poslao paket gdje smo za tja pa zavezu. Pa ja zaboravio sam. Da ga pohvalimo sada, baš. A ko bo ovdje išao? Hvala mu, di čuo, di neću, on je meni poslao, gledaj. Kupio ti je čizme. Gledaj. Naskica, doktor, naskica. Pogledaj. Ovo je naskica poslao, ali... Kako se ono ono pezivo, ima onaj naskica, hođić, nemoj... Na, doktor Nasko. E, doktor Nasko je ovo poslu. Doktor za sve bolesti. Ja i poslao mi je paket. I paket, na, ja sam dovezao auto. Ne, brate, hvala mu di čuo di neću. Hvala na, hvala, Naski doktoru. Hvala ga spasi i njega njegovu dicu. I hajra imu, di god krenu. Pomaže ovo ljudima, on liječi. Jes, brate, čovjek mi poslao. Svakako ja ne. Kičme, ona uklještenja, one globuse nekakve, atlase, ne znam nija, na brojec, svašta čovjek zna. Svašta? Vas da ima neki mušterija pacijenata, vas da ga traže. Jes poslao mi čovjek, pa eto, ne bi ja njega zaboravio. Iščašenja pravi, svašta. Iščio, ne bi ja njega zaboravio. Ma evo, sjetio sam se ja, ajde. Jedan je najmije, išao sam u travi, kada ti sme vozio. Kako nam mu ime? Onaj Nijaz, on nas vada zafrkava. On nema imena. Ja ga zvao malo prije, dva, tri puta. Slite svoj, hvala mu. Hvala mu. I njegovu odjeci Allah dao zdravne i ženi. Dobar je momak. Eno, vidio gdje smo vozili utravi da mu vidi čovjek. Znači, sad ćemo jednu korpu da opletemo, da ljudi vide kako to sudo oplete. Evo, vidite. Kako, prvo malo poveže gore ovom lozom, ja kažem... A ima moj, kečno obećavalo je ljudi, ništa. Donatori se javljali da ti kupe agregat i slago nekakav, ja? Nema ništa ovo. Hajde, dobro, kupit će drugi. Ništa. Jeli ga, da sam ga imao... Da si ga imao, valio bi ti, jel? A, bo biransko. Ma, da. Pa vi boga mi. Evo korpi, evo će sudo sada oplete korpu za 5-10 minuta, onda je gotovo. Ništa! Samo da poveže ove lištre. Tako to ide ta procedura. Evo je. Evo je spremna za pletivo. Evo je, za pletivo. Sad ćemo je opet, sad će se. Sad ćemo mi ljudi. Hoćemo li kahu? Kahu? Ha? Kako god, ma rano je još. Dobro, pitam samo. Dobro, dok upleteš korpu, pa ćemo onda nastaviti jednu onu prvu. Ništa moj kečna, propao sam ove godine. Evo. Vidi noževa, vidi alata, vidi duhana. Ne znam sam kako ćemo lito se uraditi. Pa piće. Evo ovdje moram. Studena dole, ne mogu provati. Otiće ti, na moj sulje, dobit ćeš vodu u koljenima. 15 dana je mene jebala dobra. Vidi lištara, ovo su lištre ljudi. Pa pogledaj ti. Ne da, ovo su uljo plete. Pa nije to lištra od metar. Ko da je mašinca radila? Pa ko da je mašina pravila, ja. Hajde ra ti sada to, lad se posla. Ja. Da ljudi pa, vide. Pa si ti bolan, pa nam metnu ljudi kameru jebu. Metnit ćemo kameru da ja sjednem kraj tebe. I njega. Dobro, ja sam ružan, stidan. Ima li makar krompirića ubaci malo u tu pekaru? Pa ima jebo! Daj ubaci koji je. Ima, donio sam onaj. Evo ovoj keći na svit. Tako suljo. To suki. Hvala onim mojim donatorima. Ja kažem. Ne čuli da ne čuli? A moraju ličut, hajde. Ha? A moraju ličut, hajde, bogati. Hajde. Ima neko, sve piše.
Ima četiri neva i kumpira. Gdje je u Bačkoj i crvenjak, ako budu smrzli? Gledaj! Mašala! Ako ćemo znaći sulja? Hoćeš smarti ili ćeš nako? Ma nako baci tamo, onako, na žar samo. Evo. Eto vidim, eto led, pa vidim led, evo. Vidim leda? A vidim zvecka, čeka, evo. Da je smrzla. E, di ti radiš u hladnjači. Hladnjači. A prozore, gore nego hladnjači. Viš, nosi tamo. Gore nego hladnjači. A ja sam staču. Ti si bio kuhar u vojsci, jel de? Sad ću ja nama iskrižat. Koji? Tako je suđe. Treba oprat prvu obola. A jes, tako je bio suki. Neću onako, gdješ. Tako je suljo. Vidio leda? Vidim. Gada. Malo vegete, malo vegete suljo. Kad nekini čovjek ovo ono. Tako, suki. Nemoj prisolit sulja, vode nemaš. Ište sulja pelja. Bravo, suljo. A će on doma. Ja. Jedi krompir, budi serbez, jel? Kako ono kažu, suljo? Ha? Jedi krompir, a budi serbez, kako ono kažu? Rahat! Moj, kečina, moj. Jedan je vaka došao. Došao vaka, sjes pa plakat, jel, suljo? Izgorio sam ove godine, što nisam nikad. A šta ću ti ja, moja ti sluza ne mere pomoći. Bolje sam gore radio, kjeca. Gore sam bolje radio, toplije bilo. Pa dobro. Uradit ćemo i ovo, naćemo. Kupit malo stiropora, uradit ovaj plafon gore sulja, vidiš ti. Gdje su pare? Jedno, uzmao sam nešto. A uzet ćemo na... Što mi ona iz Švicarske poslu, uzmao sam tri bunta. Nila Zjaran. I uzmao ljeplo, kantu. I uzmo 510-ke, tri vreće. Tako, namasiraj suđe. Eto ti. Ja sam poslao čovjek dao. Puno si ti toga spremio, suđe, daj. Ha? Pa puno si ti toga spremio sad. Šta je ovo u meni i tebi? Ja. Preću i bas, nekaj. Jest. E, sad ide. Sulja počinje da plete u korpu, da je završila. Evo je, počela je. Koga interese kako se plete korpa, evo sad će se vidi. Neš li me polabani sliti, kukla to lištno sulje. Počelo je. Moram kažem ti, da turba se četvrtom mjesecu. Pa da im ja dotrebam tamo robu. Pa da vidiš što je roba. Ma javlja vam se Asim. Slabo. Evo pozdravit ćemo ga ovim putem. Pozdrav za Asima u Ameriku. Jel dobro? Ma voda je dobro, ja. Asim. Ma eto mi je prije. Na donator. Dobro, ne donator. Evo ljudi, vidite kako to sulje dolazi. Velika lišta. Pa vidim duge, u mahima 2 metra duga. Nešli me spucat po labrni sa njom. Evo, eno, opuo sam 5 cepeta.
nije rekao čovjek još, ali nemo, voda studena. Da nije studena, ja sam ove godine izgorio, znaš kako. Tašti, 10 sati ja krenem rad. Pola 11 neka. Ne moraš, gledaj ti, sa svih strana je beton. Sa svih strana. Dobro, još je januar, Suljo, najhladnije vrijeme sad. Šta? Još je januar, najhladnije vrijeme. Koji je danas 26. januar? 26. onda, da je danas. Znači imeni rođendan drugog. Pa nema ovdje lepote pije. Ostario ja, Suljo. Što? Pa nema ovdje lepote pije. Koje drime? Prije maja. Jedna korpa, Suljo? Šest maraka? Ja. Pa to je kutija cigara. Kutija cigara, šta? Joj, Suljo, pa tako je to jeftino. Pa daj ti, više. Pa daćemo više neka. Aj, i ovo je dobro opet. Jel da je? U ljubavu moćku, što nije? Što nije? Aj, lezi, nema ništa. Šta će ostao 40 maraka? Ta će kradu na sve strane. Kade, država ti, da, država uzme, jel Suljo? He? Pa imao 180 i 40 mi maraka, ne znam gdje sam i kako. Gdje mi je odbio? Ma to si ti možda putu izgubio negdje. Dobar ti odavde pogled, Suljo, čekaj, šta odavde vidiš? He? Imaš dobar pogled odavde iz ove svoje bajte. Evo recimo sad Kečna snima gore ono vrh. Planina, ono se zove Velika Šuljaga. To pravac, iza nje je tamo tunel za Kupreška vrata, Kupres. Ovdje negdje u ovom pravcu je cesta dole, ja mislim. Kilometar i pola, svako jutro sinje vamo. To je cesta za Kupres. E tu da ide. I Kupres je gore. U ovom dijelu je tunel, dok prođemo tunel ide u Kupres. Livno, duvno i idemo dalje. A Bugojno dole u Magde, vidiš, Suljo. Nemoj da ti ko krade ključ od ove kuće. Sirova mu i druga, on njih suši na šparetu. Ma da ja malo kameru spusti, Suljo, da ja s tobom sjednem. Da ja kameru spusti, pa ću ja malo s tobom sjest. Pa ja, ja. Evo, stavio se vamo na ove tvoje veščavce, šta ja. Aj, je. Evo, odeš malo sjesti. Nemoj me spucat u zubima šta. Ja ne mogu tamo ići. Čuvaj me, nemoj da kacigu došao. Čuo, ha? Ja ne mogu šporeta. Da skinem ja. Ja se već zavljuću. Čuj, uvrijo se. Tvoje. Uši se vidi. E, sad ćeš ti idu ubrzo obruć. Neka. Jesi naložio? Jesam, brate. Boga da nisam. A je. Boga, baš ko da nisam. Sam je ovaj šporet jebol svi. Znate, ja sam mislio da je bolji, a nije. Obuhu. Ili je... Obuhu. Da nije ovaj komu... Čistiš li ga i malo tu? Vjerno ti pogledaj, matere me. Ispod pekari. Pogledaj slobodno. Eto, znam neko možda. Eto da nisam metno kompira pa da vidiš. Svako drugi dan ja njega očistim. Nek si tako i treba. Samo ali šta je korist? Ništa. Kad ne valja, ne valja. Dalje čisti se ulje. Pa je. Kad ne valja, ne valja. Da mu valja, ne bo mene zapio. Jedna se ulje. Jebo me čovjek mi poslao pare bio. A jebo me za šporat. Imaš li ništa, imaš ništa opleteno da ja površio? Nemamo ništa opleteno. Nemaš sepet? Ništa nije, gdje su ništa, ima sepet, a gdje su ništa? Nemaš odbijenu? Pa nema, brat. Aj, ja tu... Pa nemoj me, Boga ti još... Da ti ja uzmem posao, jel? Na sve strane. Ja, gore ono malo da na sve strane raskinješ.
Evo, vidiš šta se radi, pogledaj. Ma ne mora to odbis vodka. Ne. Ne mora ti, ali donesem si više mega cipa, ne mora. Treba napariti. Pa nije to, treba to odvrati senes. Kad sam ja dotiru? Pa vidiš ti, ne moraš je slomit, gledaj. Ja čekaj se. Treba je senes dotret, koji ja. Pa da ne puca lištra. Daj ovo da red kečina. Pa uradit ćeš, ajde. Boga me. Vidi gore, sve ti je hinje pumpla, hinje po betonu. Šta je? Sve na hinje, led, ono upeća se gore. Jebi ga. Vrlo da nisam poredao gore daski. I tepi ja. Da trpaj sjena gore. Biće ti toplije. Ja to sam imao gore tepi ja. Ima ćemo sjena nabacat. Ovi komoda našu tepi ja i metno gore. Napravit će, ajde. Ko bo da išao na... Uračenu kičinu. Svi kad dojdeš, onda. Dosadno mi danas hladno. Pa da neka si vala došao, ja... Nisam ti došao odavno. Jesi ti joj? Pa ne zna vala šta će snimet. A dosadit ćemo narodu, i ti i ja, probili smo im glavu sa suljom. Ja ne znam šta će snimati više. Imaju šta i vidit. Ruglo, ruglo, jeli? Ne, nema moj brat. Ha, suljo. Pa ko hoće ne gleda, ko hoće, neće ne mora, jeli? Živ i zdrav bio, jeli suljo? Jest. Jest. Nek im je Allah na pomoć. Tako je. I Bog dragi. Čekaj, uzeti ćeš malo kamer pa ću... Mislio sam ja još jedno 4 komada. A dobro, jedno ćemo snimit za... Sad ćemo prekin snimanje. Pa je! Da vriši škod. Ma je! Oborit ću tu nešto. Čekaj, da učinim ovaj... retrovizor. Evo ga sad. Ok, korpu završi, tu ćemo... Ma ti to brzo sudo radiš. Evo idem dunit. Ala, gdje su meni komade moje. Šta sad tražiš? Komade jedne. Moće sulja da je malo šarena. Prvi 5-6 redi je crna lištra s gorom. Onda druga polovica ide bijela lištra. Sada će suđe nastaviti da uradi. Samo su denije danas negdje uči. E. Ja, Bogam. Kako, iće 16, danas 8. Ha? Iće minus 16, danas 8. Pa vidio sam ja onaj, daj ona, brate, se peni. Lomio sam nož. Vidim, vidim. Ha? Vidim. To je novi sad. Pa ja dobio. Ovo je zet. Ma imaš, izvidim, 5-6 noževa si dobio. Ma šta je koris? Svak te časti noževima. Hajde, fajn. Evo one čakije ne da. Vidim ja, čakiju čuvaš, dobro. Onu čakiju samo zaviju. Evo. To mi je iz Amerike poslat. Samo zaviju. I ona je dole. Uko čuvik. Ne smijem ja više ostaviti kečuna. Ne smijem, brate. Nemoj, nemoj, suđo. Da ti pravo kaži. Što, juče je malo drva? Jesi dobro ko išta spremio? Ha? Spremio malo drva za zime, jel? Pa ja imam tu nešto i onaj, jedno do... Za, vlakama do, za sobom do ruku. Ovaj kauč me boca nešto. A? Ovaj kauč me nešto boca. O, pa nema što. Ima na žica u njemu nekako, ima, moram ustati. Ima, odozovani federi. Federi boca, ima vidim ima nešto ne boca na ovom kauču. Federi. Ima na jedan kauč, daš ti ja, potiraj. Federi moj, brat. Pa dobro je. Valja ti ovdje. Aj, valja, si samo.
Nema moj, brate moj. Obio sam bolest. I dobro. Ha? Mhm. Obilo me skočilo moj. Ovdje odmah ja... Dvi infuzije sam ja primio, 4 nekcije mi dali odmah. Mogu se ufat ne dobu. Mogu, jesam moj. Mogu se ukočit. Ej, ona... Ovdje mu uključila infuziju. Dole krv teče, a ona ošla traži doktoricu, ne zna uključit. Promašla rupu, jeli se? Nije možda, ne zna ovdje uključit, ono, da ide infuzija. Šta će dadno niče nikad? Krpuk, šta ti je neko ženska glava, rekao? Pa ima suljo krvi za bacanje. I ona, možda traži doktoricu, da uključi. E, rekao, svašta. Nema moj, brate, mora čovjek. Nema još ovo, krećemo 20 dana i gotovo. Gotovo. I za turbe pripremi turu i gotovo. Na dednak. Ha? Na dednak. Pa ko bol, da. Idemo na dednak da gledamo one vrti repke. Ima, rekli su. Udani šatorima. Rekli su da dotra. Moram dva ona napraviti. Bunara. Aha. Sve ja, jedan od liske. A jedan od Boga. To radiš ljudima malo suvenire, jel su? Ha? Radiš ljudima suvenire. Sve ja radim, samo nek broji. Samo nek plati, jel su? Pa platili, ne platili jedno. E, tako je, hajde. Kako ti to zbiješ dobro da bude... Samo ja hoću da ljudima ne lažim. A ja sam... Ona mi opao dvije korpe i jade. Čuo? Kome? Ajde. Aha. Služe, pa ajde. Eto, ne javljam se, nije on nešto. I on je zašutio. Jajče, neka sulja. Al hvala njemu. Čuo da je ne čuo. Nek' ja ova dragi na pomoći njemu. I njegov... Tako, ponesi mi taj jedan sepet da stavim kameru na njeg. Ovo sad moraš. Stavit ćemo kameru na sepet da ne bi sletla razglase. Eto, sepet za desetku, vidiš ti? Ajde, bolno. E, tu ćemo kameru staviti na sepet sada. Evo ti. Zalijepit ćemo je leplom, neka. Evo ti. Evo, sad će kešta podesti. Evo, moraš i ovome je prisloni kako god. More, suki. Podesio sam kameru na ovaj sepet, pa ako spadne, spadne. Ne, ja malo sjedne kod tebe. Aha. Eto ga sad. A još šta ćeš nek sist? Šta ću dugo? Mrzle i one. Jesu. Jesu matre. Štio. Mrzle i one. E, mamu moj, brata moj. Ovo ti je z gore i na gore. Čekaj, Dina, jedan nešto dođe. Da sebi napravim jednu pišću. Majku, da mu hoće ako odvoje stanu. Di, ti mi vani. Vi Boga. Da budeš prevodlac, jel? Pa jo. Daj mi ti na onim babama, tamo mažeš sice po nogama, po tamanima. Sve dobiju temperaturu, jel? Tamo bi ja para zaradio. Možemo, skupat ćemo ja ići tamo u inostranstvo. Imaš ovo ja i šuge i potrebe. Ne znamo pričat, ništa. E štio? A? Za godinu dana bi ja izašao i šuge i potrebe. Za godinu dana bi izašao i šuge i potrebe. Je. Opet, šta sad? Ma da se i ja vam zabavljam nešto. Uvjera ti gore! Šta što radi? Ma ništa, šta to bi da? Eto ti gore komodo! Čekaj, uvjera ti gore. Veliš da idemo ja i ti u inostranstvo. A ko da išao? Na njim bakama, na njim bakama mažemo tabane sičetu, jel? Ja, nemoj temperature. Ja, kad imaju... Čekaj. Šta da? I? Tup ti ovaj nož. Tup ti ovaj nož, ništa. Ne, ne, stan, hajde, hajde da. Svi u koliki? Dobre, dobra lišća. Ovo je
Eto, mi ćemo ići majiti tamo onaj, zvaće nas jedan kolega. Ja ćemo... Zvaće nas, mi ja zićemo kod je tamo. Dobar za rad, rad. Ja. A? Ja ću reći da si ti onaj... Izgoniš džine iz Icvana. Treba ovo. Jel? E, moj brat. Nema. Ovo ti je... Vodu vare, vodu hlade. Gdje ste smo? A što me ljubao i ove godine, jebao me lare, pa me jebao i ove. Ko te jebao, Basulja? Ko je jebao, jebao majku? Ko je jebao? Ko je jebao? Pa evo vidiš, studij. A studij te ja rekao da... A ja bi ga kečeno. Pa jebao tre. Jebi ga ništa. A nisu vala ni išle. Nisu? Kada? Nisu, Boga me. Po jednom vidio su snimao se potravnik u suku, nema, neće nikak. O, pije travnik. Vojivna dole šujica. Kupes. Jel' što je išlo prije? Pa što što ne smiješ, vidiš? To je išla korona. Pa je ovdje korona. Odmah korona, plaše narod s koronom. Pa jednu i ti sve njom odmah javni korona. A on je... Debelice dižu. Daš ti. I god kreneš kaj ne mre, korona. A šta će ti ovaj ovdje ovaj? E, granični? Ovo ti je da ti je istu. Isto je idjela i godine. Ja da se ne raširiva. Da se ne raširiva, ne daš da se raširi. A? Ne daj da se raširi, sumeću. Pa vidiš šta je, moraš ovdje napraviti. Moraš čuvat da se ne raširi. Ali kako bi ovo izašlo? Ja. Vidiš, vidiš da je isto. Vidi, ko zid. Dobre. Treba da drugčije. I dvije kape nosiš. Dvije kape, Boga mi. Vidim, slabo se znojiš opet. Ja ništa se ne znojiš. Kaki? Stavi kesu pa onda... Čuje čorepe. Još čuje, stavi jednu kesu na jednu. I dvije kape, vidiš što... Potpari glavu. Da se potpari. Ej, ja. Ja bi tebe ne govorio svakom. Ti bi jedno čekao da ja idem dobro, jel? Da hođu naručimo, jel? Ej, moj, vrete, moj. Ti ne znaš da ti treba 3000 sad? Da te ukopaju. Ej, moj. Pa ja što je da džaba ukope, ne trebaš ti mi plaćat, ništa su mi. 3000! Siguran budi. Ale, vane, ugovor je islam propu. Jel ne? Ma jel Bogom, kako ona iz Arosevića došla, ne ima. Pa taš ti, Ubogore su bih opremala, sad udonji vaku. Ne ima. Evo ti, vidiš. Ete, što je gotovo? Dok moraš. Kad ne mreš koga jebi. Jel da su? Ma taš drugu. Eto ti. Nema onaj... Vatra se ugasla, nema odnaši krompira, ništa. Ha? Biće gotovi kad dođe drugi dan. Pa jebo, si njega ne moramo i danas ni dočekati. Jel se žuri? Gasla nam se vatra. E jebi ga. Neka ajde, dođe. Nek čeka i drugi neka dan. Neka dođe drugi. Vatra sebi. A ja? Ma jebo. Plas. Daj vidi imali... Nije se došao od nje vatri! Nisam, Boga mi. Pa jebe mu, vraga mi jebe. Imali pajde da ga zovemo. Ono. Pa jebi ga. Neće da nam se javi onaj tvoj dan, donator. Nije se došao od nje vatri, brate mili. Čekaj da ga tražimo suđa. Moj, gdje će nam moj? Vidiš, šta se radi? Jesse, momak, hele, sad si uživo u programu da znaš. I obuj se da te ne gledaju takvog. Ugasi odmah, ej.
Sad ću to javit puno. Odmah ću ajk ugasi. Šta će drugo? Evo ga, sad će doći. Šta će? Samo malo. Sad si uživo u programu da znaš. Čućeš ti, evo, sad te tračamo ja i Suljo, vidiš? Je li vidiš sad snimak? Ko je? Ovaj tvoj Jaran, vidiš ga. Kako je? Pokisla mu glava. Sladna signal Suljo, pokisla mu glava. Neka. Ene ga, vidiš. Pa ništa te ne čujem, čoveče. Slab signal. Ja sam je dobro! Pitate se ulje, ti dobro? Ako nisi dobro... Fabelio, dobro, zdravo! Dobro su, živi, zdravo! Neka su, hvala Bogu! Snimamo ja i Sulje jednu epizodiju. Pa evo ovaj došao da me snimi po ovakvoj studeni! Reko, kako te reko nije stid israo više? Ode mi ti reko, jel živ da nije krepo? Je ti jedno čeka da krepo? Sarajevsku, da ti se zagriješ. Ne, donio sam mu čaj, šepurovi. Donio je čaj, šepurovi. Čaj. Eno, opet sladna signal. Hajde, kamera snima tamo. Ne snima svašta beljezga, Culjo. Pa nema. Suljo pita za mene. Pita za tebe, Suljo, odmah. Gdje je Nijaz, jel živ? Reku, spava, on ne radi nikad ništa. Eto, čuo si se sa kolegom svojim. Čuo si se sa svojim kolegom. Nijazom. Ljubi smo ga, radi noćnim. Posla će on tebi koju markicu. Jel da se hoće? Hoće, ja. Srbiji ili dlan, ako Srbiji dlan, bit će. Ha? Ako se Srbiji dlan, poslat će. Pa Srbija je... Da, Srbija, neki dan je Srbija. Gdje s materijom? Pa i sad vidi, bit će, poslat će on, garantir. Šta su... Koji euro? Onaj se ušao ti. Ajde, ajde. Eto ga ovo. Jel? Neka, poslat ćemo. Jel ovo ne neko drugi? Danas ne ometaju na času, jel da su? Ej, pa će nama kahu. Hoćemo jednu. Dok ja ovu. Prvo. Čekaj, ugasi tu. Dobar. Ometaju nas. Šta smijete na času? Kamera nam se skrila. Skrila nam se kamera što će sletiti, jadna ona. Razbit će se. Čekaj tu, gotovo su. Završi korpu dok smo malo se našalili, popričali, korpa gotova. Pa nema, pa 4-5 komada ja mogu opet. Pa. Danas? Pa ja. 4-5 korpa? Mogu, Boga mi. Pa dobar si. Samo štaš ti još sad premanaj bilj kući. Nema, studeno. A da je ono fino, 4 komada bi ja opao po šali.
Samo nije fina. Stasi. Brzo si opleo. A? Brzo si opleo, Suljo. To još se nismo zajebavali. A ja? Klub ja njiho. Davno. Šta je ovo opet stiklo? Šta je ovo? Štio? Ja, ja. Samo da se nismo zaklavali još ja i ti. Ma ja. Imam dva bunara napred. Imam kola dvoje napred. To ću kobov da odmah krenut. I onaj... Da mi još tri kupe, bar ona kečuna. Bunta stiropola. Pomalo, šta ću? Malo. Treba vam 5-6 toja, jel'e? Ja, treba će. Jel'e da ne mora manje biti? Nemaš, kud manje sulje. Ma gledam kako ti to završeš te uši. Evo, gleda. Jedna stavlja. A? Ko mašinica, gledaj noža šta radi, čuj. Šest maraka. E ti zaradi kutiju cigara. Ha? Ti zaradi kutiju cigara. A jevo ti cigare. I kad bi ti kazao da sam joj krenuo bacat, ti ne vidiš. Bacaš cigare? Ja sam bogom. Pa danas meni 4 komada. Pa vidim da nisi nijednu popušio kad sam... 4 komada meni vazdan mora biti. Eto vidiš. Malo trošiš, nikako. Pa neću, pa hoću da i bacim, što ćem. Kad mi škodi? Tako je, Suljo. To ćem. Eto. Evo je jedna. Eto, ješ malo. No, evo, gotovo. Pa ima dole još te na dnu, te brkove. A? Imaš ove brkove na dnu, ovo osjeć. Evo. Ah, ja ovo. Znam, kako to zoveš? Dol pod. Jel? Ja, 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 ja. Ah, to je to, evo. Evo ovako, okrenu. Evo viš šta je čovjek radi, evo. Gledaj noža. Još da smijem, snime. Ja moraš pogriješiti, ode, ode korpa, upropastit ćeš je. Ja. Ne smiju tude ruke držati, jel da su? To. Tako. To sam djabar radio. Jest. Ovo zane gospođe u grad kad idu, jel da su da ponesu tu korpu i... Nema, ovo sve mora polako čovjek raditi. Ne mora ovo kako ti misliš. Nema ovi obrva. Svi još nas kladnja kako čupaju obrve. Da će Bog im da, one čupaju, jel da? Pa, ja! Pa kad nema i pameti. Pa, kao su imale? Svoje dine. Bog im da, obrve one i čupaju, jel da su? Ja. Ne bi obrzu, znaš. Znam, znam. Ako moraš, uva noža. Evo ti kečna korpa, gotovo. E, sad pa sad se ulje opljeva. Svidio.
Stavi je dole, vidim sada. Kako ovo? Dobro, ima zadnje jedno površalo, to ide poslije. Bravo. Tvrda ko... Ajde to. Ko kutija si napravio si, gledaj. Nema, evo. Vidiš što metne s ovom? Ovo se metne zato, no. Evo. Eto ko evo je culje. A sad ja uvodu vam u sulju, kogu, brate, stao sam ti u uvodu. Ma nema ovo, to je za deset. Epe. A vidiš što se petamo, ne treba ti. A vidiš ti, gleda. Zlatno? Ma nema. Daj još sepet da vide ljudi, daj vam u sepet star tu. Nisi ni njeg završio do kraja, lad? Gleda. To je za ni čobana ovcama što polažu sjeno, jel? Gdje održi ove brkoje ovdje ovdje, vidiš? Ne, neću to još vidjet, kad oni se... U sepeta se riže kad se površi. E, ja. Ma ja rekao, vidim. Da znam orijentisat. Znam, znam. A u korpe moraš. Evo sepet. Krompiri nisu gotovi, bit će drugi dan, jel da su? Ja i ne dočekam kod tebe. Jesu gotovi ti krompiriće? Ha? Jesu gotovi više, Suljo? Ma gotovi, gledaj! Daj, malam! Uzmi mašice, sprivit će se, bol! Gledaj ti! Ti kaš neći! Pogledaj! Šta ga prži po ruci? Vidi mi što brže. Ko rišak? Jes, jes, Uljo. Ajde, obes. Jes. A, Sulja i njegove radione. Treba i malo potušt. Hajde, nek sam ti malo došao, Suljo. Neka da imalo potrušim. Jesu lani krumpirići, Suljo. A, puši se ispod ove salvete. A, Suljo, ma izgorili ti, Suljo. Ne moraš ključno ustati, jebi ga. Evo, mala je ugljela. Evo ti ručak gotov, Suljo. To bi bio kraj videa danas, Suljo. Završavamo video. Suljo, ja bi išao kući. I ti ćeš sad sa mnom, jel da, usput? Hoću, moram cepeta poniti jednu korpu. Hajde, ovdje, ja šta sačkam tamo na put. Hajde. Hajde. Progledaj cuke da me ne bi zgrabio za mnom. Neće, hajde. Hajde, ja znam, biži. Imaš i na sve strane. Ne barate taj dol dofet. Aaaa, priroda i plavo nebo. Gdje si Garović? Sepeti nisu još završeni, a pri kraju. Što su ure plete. Evo ide Suljo kući. Nosi svoje sepete na leđima korpu. Vidi ga, zaključava kućicu. Skini to s leđa. Zaključava, sagio se.
On je korpus i dva sepata. Završit kod kuće, jel? Pa ja. Pa dobro, idemo mi sad skupa. Idemo. Evo, ja ću sad da završim video, da pozdravim naše gledalce. Gledalci, dragi gledalci, imate pozdrav od Kećine i Sulje, pa možda se vidimo i druge prilike, čujemo. Lijep pozdrav. Hvala im, čuli di ne čuli. Tako je, Suljo. Ovim mojim donatorima. Tako je, Suljo. Evo vidiš. Aj, živio, Suljo. Ajde.